Ćao! Dobrodošli svi u najnoviju i posljednju epizodu ove sezone Balkan Top Star emisije. Ovog puta stvarno posljednja, da? Pa, stvarno posljednja. Moram samo za početak da prekinemo sve da vam pokažemo nešto. Dex, molim te, vizualne i muzičke efekte. Ovo je radni naziv ovog psa, je Viki. Viki se i ostaje. Mislim da ću je promeniti ime, ali za sad je ovo Viki. Ona je naša četvrti član ovog tima. Hoće se javiš? Viki! Evo ti tamo Lea. Lidno na me. Ja ćeš ti da nju primiš, na primjer, da dođemo mi u goste, da se podružim kad malo god. Sa... Pa Viki! Violeta će da se oduše. Zamisli tvoja majka kad bude čula da ima... Istina. Rekla sam mi da ima. Jesi rekla? Rekla stvarno, sam, i šta je rekla? Rekla sam mama, to su po tebi naziv, rekla, znala sam da sam zvezda. Eto ga. Nalazimo se u studiju 22 kod mene, zato što danas su ovde sa nama finalisti i tu su također fotografi koji će da fotkaju na kraju taj make-up look. Ćao, ja sam Ivan Takić, imam 23 godine. Dolazim iz Vlasotinca. Ja sam Đorđe Marjanović, imam 20 godina i dolazim iz Knjaževca. Moj ćale se bavi fotografijom, znači ono, fotka svadbe, to već 20 godina. I onda sam vidio da sam dobar u tome, ali opet sam hteo ono da završim fakultet. Jako sam od početka voleo modnu fotografiju i beauty. I zadnjih dve godine sam baš napravio neki progres. U osmom, ja mislim, dobio prvi fotoaparat od strice i strine za svoj rođendan i onda sam počeo da fotkam i druge, ne samo sestre. I u tom progresu sam ja zapravo shvatio koliko sam ja dobar u tome i shvatio da ja to volim i da hoću time da se bavim. Pa generalno lakše je da se uradi fotografija zato što to ono bukvalno namestiš jedan frame i to ti je to. Pa video je teži zato što treba da se više obrađa nego što treba fotografija, da se pazi na svaki detalj oko montiranja, da se uklope svi kadrovi. Znači video je neki dugotrajni proces gde su to 10-15 sekundi da ti treba da izvučeš kadar sad, da li ćeš ovako ili iz neki druga kadra, tako da generalno mi je lakše ono da fotkam nego da pravim video. Dobra fotografija neće da napravi neki boom na Instagramu ili nekoj platformi, koliko će evo sad ovi Reelsevi. Ono, smatram da je video mnogo bolji. Znam da odam koja je tema šminke. Ja sam čuo da je fashion, kao... Fashion show. Fashion show, da. Da im je to zadatak i dobio sam informaciju da zapravo im je spontano data ta tema. Nisu planirale nešto ranije, nego bukvalno improvizuju na licu, kaže, mesta. Da, na licu mesta. Koliko ćeš ti biti strog što se tiče ocenjivanja? Pa kad sam ja bio strog, ajde sam. A si ti u žiriju? Mi... Ja jesam, ne znam za tebe. Samo ja nisam u žiriju za šminku. Jesam. Ej, ja znači imam pravo da biram. Pa da, ti možeš da glasaš. Top, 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 dobro, važi, okej. Okay. Hvala, jako mi prija ovo. Najlakši put da on uspe u tom poslu jeste da se posavetuje sa nekim ko ima iskustva i talenta i da zna šta radi. Jer ovako, ja sam, na primjer, radio sve sam, gledao na internetu i onda mi je to mnogo vremena je prolazilo kako sam ja učio stvari, dok ovako, kad imaš nekog pored sebe ko će lakše da te usmeri, to je, ja mislim, najbitnije u tu priču. Da voliš to što radiš, dobra oprema, manje više nije toliko bitna, da znaš kako radiš posao, da imaš dobru komunikaciju sa ljudima, da se stalno izlazi iz komfort zone kako bi se dalje napredovalo, da se uči o novim stvarima, a ne da se samo baziramo na jednu vrstu. Mi sad trenutno ljudi pokušavamo, dragi gledalci, da sednemo na ovu stolicu. Naš današnji model, Kika i ja.
Evo smo ovde u, u ofisu Lea Andrija. Backstage-u. Backstage-u, možda tako da kažemo. I gledamo sad i većamo kako su ispale fotke i kako je ispala šminka. I moramo da kažemo, ćemo da kažemo iskreno, da smo malo većali iza kamere i nismo mogli baš odmah sedi ovako, nego smo morali da mi prvo kažemo svako šta misli, da bi smo... Ali smo se, brzo priznaš, svi složili. Svi smo se složili, da. Imamo prvi look, ovde je, ovo je fotka od Đorđe, ali sad ćemo da zanemarimo to, pričamo sad samo o looku. Da, obzirom da je tema bila fashion make-up, fashion make-up je vrlo specifičan, dosta ima kreativnosti, neminovno je da Anđela je jako precizna, tehnički fenomenalno odrađeno, ali ovo nije fashion make-up, znači ja mislim da evo, složit će sa nam i Lea da ponekad mi izađemo ovako u grad, tako? I da neće neki večerni make-up, onako, i ovo mi je insta make-up. Ja sam malo insta, pred sve vreme komentarišem, ovo mi je ono Instagram popular make-up, bukvalno sve sa ovim eyelinerom, tim jakim bojama, mislim, u tom delu, potpuno, meni se tehnički isto sve sviđa. Začišene obrve, sve, full, upravo, sve mi ovo Instagram, samo jedna stvar koja se meni ne dopada, lično, sad ne znam da li je to tehnički precizno, dobro, to što je reći, jeste zato što ovo ovde ide u ovaj polukrug, nekako s obzirom na njeno oko, mislim da bi lepše bilo da se da ide tu negde, da, da se završava da, malo. Da, bravo, vidi ti le, vidi, pa! Odrušenje na to. Tako što se Anđele tiče, eto, to je moja ali lice mišljenje. Jako lepo meni, da, ten jako lepo uređen. Taša je ovo iznala fenomenalno. Jako lep ten, jako sad, ako zanemarimo temu, jako precizno, znaš, baš je lepo urađeno. Ne, Anđela inače baš ove, kroz cijelo takmičenje je precizno, jako. Ko je ova mlada, zanosna dama? 2.20. Kako kad ne vidi se to. Kako kad šakira. Da, Tepša je radila ovde make-up, veoma artistik, da, fashion, ja mislim Dušana je da može se složiš sa mnom. Dosta je kreativnija i dosta je ovaj ceo make-up look kreativniji. I iznaje čak temu, mogu da kažem. Da. Ovo je meni potpuno fashion, da, week, fashion show. I jako mi se sviđa što je ovaj, se odlučila za kombinaciju žuto-plavo. Baš. To malo i tirik, znači smelo i ovaj, pogodila je temu, tako da ja ne znam, mislim, i sami ste rekli. Da, meni je ovo baš fashion show i ova plava u tvoje oči. Da. Meni, da, ja se ne razumijem mnogo u šminku, ali nekako, ko neki like, baš mi je dobro. Ne znam da sam još uvijek skinula, meni je žao. Nisi skinula, sve imaš i da je. I gledalci kako izgleda dobro. A što se tiče, mislim sad nećemo ispred kamere da odmah sad kažemo i da ovo za koga smo se odlučili. A što se tiče fotografije, hoćemo, znači prvo da vidimo fotke koje je Đorđe napravio. Hoćete da ja prvi kažem, a? Da, naravno. Meni je, ako sad poredimo njega i Ivana, Đorđe je meni dosta više naklonjen prema fashionu i dosta je više ovo izneo, u smislu shvatio je zadatak i slikao je baš... Ali bio zadatak... Beauty shot. Aha, beauty shot, da. Kako zove, pošto si rekao da je naklonjen fashionu. Pa, generalno o fashion fotografiji. U tom smislu i mislim da je tehnički sve ovo jako precizno i da sad evo, ja kao fotograf, ukoliko je ovo fotkano za časopis, ovde nam je, okej, ja bih ovo malo drugačije kropovo, ali je dao nam je slobodu da, kako bi ti rekao, da pravimo šta hoćemo i da se od ovoga vidiš. Simetrija, dakle. Znaš, i evo, na primjer, ovo ovako kropovano bi moglo da ide sa minimalnim editom u časopis. Sviđa mi se jako svetlo i ono što je jako bitno je da negde ja lično gledam kad fotkam modele, posebno za taj beauty moment, da ok, svaka fotka prolazi kroz neki Photoshop. Ovo ti je najbolja fotka koju imaš u životu. Eto, vidi. Ali je jako bitno da vi stvarno izgledate jako dobro. Da. I negde, kao i bez edita, to je neka poenta čak te beauty fotografije. Ali i da se vidi... ja volim da se nadovežem za njega. Jako mi je bilo eto je sad jako bitno, prijatno biti model, jer je tačno znao kako da govorio sve vreme, kako da stanem, kako da se ponašam. Bukvalno imao viziju unapred. Šta hoće da fotka? Ja, da, mnogo bilo lakše sa njim raditi. Dobro. Dobro, Ivan ima dosta bolju opremu i razlikuje se to što je Ivan izabrao da fotka sa blitz glavama, a Đorđe je fotkao sa video rasvetom, sa onim konstantnim svetlom. To su mogli da skroz biraju i mislim da Ivan tehnički dobro radi, ali da možda nije skroz naklonjen fashionu i čak mi je sam rekao da on više radi video nego fotografiju, tako da u tom smislu ova fotografija... A čekaj, moram ja te pitam, da li fotograf bi trebalo da zna sve? Ja volim kad osoba zna sve. Nije sad kao da li mora. I, znaš, ovo su tehnički dobre fotografije,
mislim da je mogao da bude bolji ugao. Meni je svetlo na ovim slikama bolje, jer mi koža izgleda nekako boja, koža mi je lepša, ali je istina da su mi one slike mnogo kreativnije, poze, nekako ti kako si ispadala na tim slikama, na onim, da, jer su nekako i poze i tvoj izraz lica. Ne znam da li si ti ovdje ovaj fotograf govorio kako da staneš ili si ti nekako sama birala ili isto on ima neku viziju? Što se tiče Ivana, jako je bio nervozan. Iako sam ja bila vrlo raspoložena i trudila sam se njega da opustim, da tako je. Dobro, imao je tremu. Da, imao je tremu, ali on ne sme da ima tremu, tako da. Na početku je bio nervozan i posle se malo pustio onako, bio je kreativniji. Ja sam rekao što sam imao. Ja se slažem to sa Leom za, iskreno za boju kože. Evo, na primjer, ja se izvinjam, znači ovo što se, znači ja sam laik, ali evo, na primjer, razmera slike Dušane, evo, to ne smije jednom fotografu da se desi. Aha, šta? Misliš ovako, yes. Ovakav kadar? Da, je li tako, sam pravo? Nijedan, meni lično, opet se vraćam na to da je tehnički dobro, ali da sve ostalo bi moglo da bude mnogo bolje. A samo vrati, šta kika misliš na kadar? Za kadar. Vidiš sad ovo koliko ima mesa gore, koliko ima svega, ovo je beauty fotka. A što si ti, Andrija, krenuo da kažeš samo to? Znaš, možda bi to trebalo da bude ovako. Ali ili ti da znaš bude... da postprodukcija takođe... Naravno, ali ovdje je bilo tako. Mislim, okay, ovdje je bilo okay, tako. Okay. Evo vidiš, ovako je, na primjer, to dobro. I iznosi da. To što treba, mislim, prati tu temu. Čak to... i ova fotografija mi je dobra. Eto, kažem opet, mislim da je to samo sad moment ko je naklonjen više prema čemu. Da. Jer to sad kao kad bi ja možda išao da fotkam žurku, mislim da ne bi fotkao dobro jer kao nisam to do preradio. Boga mi je genijalne slike svoje žurke rođendanske. Ja sam na svakoj slici. Ti si na svakoj slici, Lea se gura čim vidim. Definitivno bi trebalo sljedeći put da napravimo dve teme. Jel možeš jednom da vratiš Đorđe? Da. Šta si ti krenuo da kažeš? Šta si krenuo? Sam zaboravio sam. Pa ne, samo sam rekao... A boja, da, boja kože. Boja kože, gle, ali opet... Ali meni je bolje. Ali opet uz ovo sve... Meni ona treba da ovdje bude pale, znaš ono, da bude skroz. Ceo vibe, zato što svi ti modeli su i tako anemični, mislim da ne shvatim da pogrešno, ali... Dobro, ali znate šta je sad ovdje isto, ne možemo skroz da poredimo iz razloga što su to apsolutno dve različite kamere, dva različita raspetna tela, imali su drugačije uslove svoje. Dobro, nisu birali svetlo koje... I vizije. Zato su birali svoje. Dobro, naravno, vizije svakako, ali eto, pričamo o tom momentu. Meni se dopada. Ono što moramo da vam kažemo je da ovdje nećemo stati, iako je ovo posljednja epizoda, ali ono što ćemo uraditi u toj, mogu da kažem slobodno, sljedećoj sezoni, malo ćemo promijeniti format. Mnogo ćemo da putujemo i to znamo već sad, evo, polovina januara je, mi sad već imamo zakazano... Ja još nisam potpisao ugovor za sljedeću sezonu, kako? Ne znam vi da li ste. Nisam potpisao ugovor. Ja kad sam čuo koliko putovanja... Ja sam morala da pristajem. Pristala. Dobro, Lea je najviše plaćena, zato što je Lea najskuplja ovdje kod nas i dovodi najviše publike, tako da... Ona jedina ima cenu. Pa da, mi naravno, mi to radimo malo drugačije, ali okej. Okay. Ne znam koliko vredim, ali znam koliko koštam. Eto ga, da. Sve u svemu, šalu na stranu, stvarno, družit ćemo se na toliko različitih destinacija. Na koje da, ovo će se pretvoriti u jedan Balkan top trip. Balkan top trip, da. Koji će biti u nekom formatu sigurno vloga, mada vi možete slobodno u ovim komentarima da nam stavite u kom formatu vi volite najviše da gledate nas na YouTube-u, da li nešto treba da menjamo, kao neko, evo mogu slobodno da kažem, nas troje koji smo ovdje već duži niz godina i nekako znamo samo za YouTube, pomozite nam malo, mi možemo da snijemo i shorts, možemo da snijemo i TikTok i sve ostalo ja što ide. Ja bih dodala još jednu stvar, a to je da nam pišete u komentarima koga da zovemo u emisiju. Tako ali je. Ne mislimo samo na poznate ličnosti, TikTokere i YouTubere, nego koliko biste voljeli da pričamo na neku određenu temu i da mislite da nam treba sagovornik iz neke konkretne oblasti, nekog posla, slobodno nam također takve stvari pišete u komentarima. Da, ili nekog gosta za kog znate da nije bio. Nemojte stvarno neke koje smo zvali 3-4 puta. Ne znamo ni mi više šta da ih pitamo, tako da neko ko nije bio, bilo bi nam ono baš od pomoći da nam kažete. Tako da eto, otvoreni smo za sve vaše predloge jer stvarno želimo, evo ovo je sad još malo pa četvrta
četvrta sezona i četvrta godina kako smo ovdje i želimo da nekako i mi se upgradujemo i da se menjamo i da ne bude sve isto i monotono i ustaljeno. Čovječ, ovo je četvrta godina da mi ovo snijamo. Da mi tebe trpimo ovdje, zamisli. Bukvalno koliko se sad prodrala, znači dupla nemica. Biki, ti kod mene ideš, seliš se kod mene, ovo ti nije otac. Ja, sunce moj, je! Dugo smo razmišljali, odluka je bila teška i ovo nemojte sad svi da gledate u nas, jao još gore. A stvarno je bila odluka teška i stvarno je užasno, ja lično ne volim nikada ovako kad treba da se bira između dvoje, a mislim i jedna i druga osoba su došli ovde do finala zato što su kvalitetni, ali kao uvek mora da se izabere jedna osoba. I zato uvek mene pozovu da ja dođem i da ja budem ta koji će reći ko je pobednik. Što se tiče make-up artista, mogu ja Dušane pa ti reći. Aha, recimo. Odmah moramo kao flaster, znaš. Samo ga izvučeš. Da ne bude više tenzije. Devojke su bile sjajne, perfektne u svom poslu kao i do sada. Što se tiče pobednika, odnosno pobednice, to će biti... Čekaj, stani. Stani, ali imaš, možeš da kažeš pre nego što proglasiš pobjednika, zbog čega? Onako u dve reči. Pa zar nije dovoljno? Vidi me. A sad si odala, ajde da gazi! Tepša! Zvoli, nagrada je pašao. Čestitamo. Dođemo još, tako uđe, ja ću da budem tu iza vas. Imali smo dva fotografa koje se, mogu da kažem slobodno, dosta razlikuju i svako je u svom tom nekom dobar. Ali, eto, presekli smo da je pobednik... Idemo! Đorđe! Ajde, uđi tu, čestitamo! Hoće, ako ćete gdje sad čestiti, što se izrazimo sve? Pa neka, šta? Đorđe, raduj se, čoveče, pa pobedio si, kako ne? Ja znam čovjek se raduje njemu. Njemu je teško zato što nećeš dobiti 500 eura u Essence Cosmetics, u to. Ali će u da, u ovo nečemu drugom, da. Tako, pa u tehnici. U opremi. U opremi, da. Ništa, Kika, ti ja sljedeće godine... Ne, ovo nema smisla. Ima da slikamo i da se šminkamo, vidi, šta god da treba. Tako da, eto, sve u svemu kažem, eto, opet i za šminkere, i za frizere, i za fotografe. Stvarno su neko sitnice odlučile, ali kao morali smo da presječemo. Tako da, eto, drago mi je što smo se danas ovdje odružili. Zašto ja sad smo imamo još jedan šminker, još jedan fotograf u ekipi. Tako je, da. Balkan Top Star je bogati. Ljudi, volimo vas puno i vidimo se u prvoj epizodi sljedeće sezone. Vidimo se! Ćao!